Ćao društvo, dobrodošli nazad na moj kanal. Za sve nove pratioce ja sam Jelena i nadam se da ćete ostati do kraja videa i sa mnom ćaskati na temu današnjeg videa. Tema današnjeg videa jeste kako se izboriti sa stresnim situacijama i ja ću vam reći neke moje cake i trikove kojim sam se ja služila, ali pre svega moram da vam napomenem da ja nisam stručnjak i da ako ste stvarno u nekom velikom problemu da je najlakše prvo se obratiti roditeljima, a ako vidite da vam ni to ne pomaže, onda potražiti pomoć od stručnjaka. Opredelila sam se za ovu temu jer želim prosto da pomognem, to jest da pokušam da pomognem nekim osobama i da im dam nekako vetar u leđa, jer svi imamo periode kada se osjećamo loše u životu, kada nam je teško da pričamo o tome, a ne znamo prosto šta da radimo i šta nam je prosto činiti tada u tim situacijama. Kao i sve osobe na ovom svetu, ja sam isto imala težak period kada sam završila fakultet, imala sam jako teške trenutke, bilo mi je baš onako loše, povlačila sam se u sebe, nisam želela da komuniciram toliko sa ljudima, nisam želela da izlazim i nekako sam želela uvijek da budem kući, da budem ušuškana u svoje četiri zida i da gledam neku seriju, čitam knjigu, visim na telefonu itd. Zašto je to bilo tako? Upravo zato što sam ja potiskivala svoje probleme, nisam želela da ih prihvatim, a to je prva greška koju svi nesvesno ili svesno radimo. Ja sam tada to radila nesvesno, nekako mi je bilo lakše da gurnem problem pod tepih, ali nemojte to raditi zato što ništa nećete postići time, već ćete doći do goreg ishoda. Prva stvar koju bi trebalo da uradite jeste prihvatanje i suočavanje sa tim problemom. Znači, trebalo bi da sednete sami sa sobom, da porazgovarate, da lepo promislite i da se suočite sa tim problemom. A posle bi trebalo da nekako prihvatite taj problem i da kažete ok, ja imam problem, ajde sada da pokušam da ga rešim. Ja kada sam imala taj problematični period u mom životu, ja sam tražila pomoć na internetu, googlala sve i svašta, punila svoju glavu raznim informacijama i napravila čitav haos u glavi da ja više nisam znala šta da radim, šta je ispravno, a šta nije ispravno. Pre svega, bilo koji problem da imate, nemojte da googlate na internetu jer možete pronaći razne gluposti, možete napraviti haos od svog života, a to vam ne treba, treba vam rešenje. Znači, ako ste otvorena osoba, najbolje bi bilo da se posavetujete sa vašim roditeljima, a još bolja varijanta od toga jeste sa nekim stručnjakom. Nemojte gledati motivacione videe, nemojte gledati sve i svašta, jer ti motivacioni videi nekada mogu da naprave i kontra efekat. E sada ćete reći zašto ja ovo snimam, zato što vam ja nekako iz ličnog svog iskustva govorim kako sam ja došla do rešenja svog problema, a neko pokušava da na osnovu svog videa, motivacionih videa, zaradi i samo se bavi tim poslom. Znači, samo snima te videe, samo govori o tome i nekako vam potajno uzima i novac. Znači, prva stvar, prihvatanje, druga stvar, potražiti pomoć ili od roditelja ili posavetovati se sa roditeljima ili od stručnjaka. Zavisi naravno koliko je problem veliki. Nemojte tražiti pomoć prijatelja, nemojte se konsultovati sa drugaricama, nemojte se konsultovati sa internetom. Meni je nekako najbolje popričati sa roditeljima jer su daleko iskusnije od svih naših drugova drugarica. Sljedeća stvar, vežbe disanja i vežbe relaksacije i joga jesu nešto što su meni pomogli da nekako taj unutrašnji nemir, nervozu dovedem onako
u neku zen fazu, da se što više opuštam, što više relaksiram. To je ono što je potrebno vašem telu. Nekada nećete ni primetiti koliko su vam mišići napeti, koliko ste sami napeti u vratnom delu, ramenom delu, koliko ste nekako stisnuti, nemate cirkulaciju, hladne su vam ruke. Sve je to uzrok nepravilnog disanja, neopuštanja svog tela i znači bilo bi dobro da poradite na tome. Možete ukucati neke vežbe, odnosno ukucate samo na Google pravilne vežbe disanja, to je abdominalno disanje, odnosno disanje iz stomaka. Većina ljudi pogrešno diše i ja sam jedna bila od njih i dalje učim da dišem pravilno, a to je većina ljudi diše iz pluća, odnosno samo im se pomera ovaj grudni koš, a trebalo bi da dišete iz stomaka jer je to pravilno disanje. Ja i dalje učim da pravilno dišem, vidite i sami da se zadavljujem dok pričam i brzo ostajem bez daha, zato što smo navikli da pod tim stresom nepravilno dišemo, dišemo plitko, dišemo ubrzano i tako dalje. Probajte da svakoga dana odvojite 10-15 minuta kada ćete raditi te vežbe disanja. Ja ću vam ostaviti i link sjajne devojke, mislim da se njen kanal zove Yoga with Adrienne, tako nešto, Yoga sa Adrianom. Odlična devojka, imate razne vežbe, vežbe za stres, vežbe za anksioznost, vežbe za depresiju, joga protiv, ne znam, protiv migrene, svašta ima na njenom kanalu korisno što vam može pomoći. A pre svega žena ima sertifikat za ono čime se bavi, znači ima dozvolu, nije neki laik, nije samouka, znači to je prosto njen posao. E sad, treća stavka ili ne znam više koja je stavka po redu. Naučite da budete hrabri, naučite da ne bežite od problema. Iako nam je svima mnogo, mnogo, mnogo teško da se suočimo sa problemima, jer upravo tada dolazi do te napetosti, do te nervoze, do tog nemira koji osjećamo. Nervoznim smo, znoje nam se ruke, ne želimo prosto da se suočimo sa tim problemom, ali samo suočavanje sa problemom će nas dovesti nekako do tog mira. Iako to nekako čudno zvuči, ali vi vremenom ćete vidjeti kako se budete suočavali. Naprimjer, evo, daću vam primjer. Idete na posao koji ne volite. Najbolje bi bilo da promenite taj posao, ali ako niste u mogućnosti, kao što 90% ljudi nije, naročito u našoj zemlji, vi nažalost morate da idete i pod nekim tim pritiskom, nervozom, stresom na taj posao. I pre nego da odete i započnete vaš radni dan, vi ste napeti, stresni, razmišljate u glavi šta će danas biti, ko će mi danas zanovetati, ko će mi danas stajati nad glavom, šta će danas šef reći i tako dalje. Ali vi nekako započnete dan hrabro, sa stavom, stojite čvrsto na zemlji, uzdignute glave i kažete ja to mogu da izvedem, ja ću samo tako postati jača, danas će biti sve ok, potrudit ću se da bude i ako ne bude bilo u redu, prihvatit ću to i pokušat ću da to ne utiče na mene. Sav taj stres, sva ta nepotrebna nervoza zbog nekog tamo levog utiče na naše zdravlje. Sve više devojaka, momaka koji su u depresiji, u anksioznosti, to možete da pročitate i u novinama i da čujete na vestima, ne raduje me tako nešto. Verujem da ne raduje ni vas, jer prosto živimo taj brz život koji upravo dovodi do tog stresa. Neki put moramo da zakočimo, da se fokusiramo na sebe, jer sebi trebamo biti najbitniji i trebalo bi da vodimo računa o svom zdravlju. Znači sve u svemu potrudite se da prihvatite taj problem i da se suočite sa njim, da ništa nije toliko strašno u životu, sve dok je na zdravlje služi,
rešit ćemo nekako sve probleme, ništa ne možemo da uradimo povodom stvari kojima je sudbina da se desi. Razmišljajući o nečemu tamo, o sutrašnjem danu, kako će mi biti na poslu ili kako će mi biti u nekoj drugoj stresnoj situaciji, to nama ništa neće dovesti lepo. Trebamo da naučimo nekako da živimo u tom trenutku, a zaboravili smo to upravo zbog tog stresnog i brzog života. Naučite da uživate u trenutnim, u sadašnjim stvarima, da dok nešto radite, da se maksimalno uživite u to, a sutra šta će biti u redu je naravno da planirate i razmišljate, ali razmišljajte i planirajte pametno. Nemojte se previše opterećivati, jer zapamtite, sebi ste najvažniji i vaše zdravlje nema cenu. Još jednom da ponovim za sve devojčice koje možda nisu zapamtile, jer verujem da ovaj video već traje 15 minuta, nemojte da gledate svašta na internetu, nemojte ni mene sve da poslušate, znači vratimo se na onaj prvi korak, slušajte svoje roditelje slušajte ljude koji imaju diplomu za tako nešto. Nemojte da gledajte ove sad moderne poslove kojima se bave, sad ne znam ko sve danas, svako može da bude life coach, motivacioni govornik, da vas vodi kroz život, a zašto biste vaš život prepustili nekome u koga niste sigurni, ko nema diplomu za tako nešto, ko nije doktor, ko nije lekar, ko nije vaš roditelj koji vam želi sve najbolje. Eto, drage moje, ja se nadam, iskreno se nadam da sam vam pomogla, iako sam verovatno dosta toga zaboravila. Ako se budem setila nečeg šta sam htjela još da vam kažem, ja ću to napisati u opisu videa. Nemojte mi zameriti na tome, znam da nećete jer ste najbolje na svetu. Ljubim vas puno, pozdravljam vas puno i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!